Pode subir. Dragi prijatelji, prvo da vam svima poželim dobrodošlicu i zahvalim svima što ste došli u ovako velikom broju. Posebno želim da zahvalim našim gostima, predsjedniku stranke Slobode i pravde Draganu Đilasu i zameniku predsjednika stranke Borku Stefanoviću, koji su i pored brojnih obaveza uspeli da dođu u Topolu. Danas demokratija ne postoji. Jedan čovek odlučio je svemu, kako u Republici, tako i u našoj opštini. Svi mi ovde iz Topole znamo da zadnjih 20 godina jedni isti ljudi samo menjaju dresove političkih stranaka isključivo radi ličnog interesa. Njima je sve dozvoljeno, a Topola stagnira. Iz tog razloga mi je posebno drago što u našem odboru Stranke Slobode i Pravde Topola se nalaze ljudi koji se nikada aktivno nisu bavili politikom. To su ljudi koje poštuju naši sugrađani, to su ljudi koji žive isključivo od svog rada, to su ljudi koji imaju plan za rešavanje gorućih problema u Topoli. Topola ima brojne probleme, ali ja ću navesti neke od najosnovnijih. Prvi problem je odlazak mladih, kako iz sela, jer svi znamo da srpskog seljaka niko ne pomaže, tako i odavde iz grada, jer u poslednjih 20 godina nije otvorena ni jedna ozbiljna kompanija, niti fabrika koja bi zaposlila te mlade ljude. Drugi veliki problem je problem vodosnabdevanja. Svake godine na snazi su restrikcije vode u Topoli, osim kada je izborna godina, naravno. Sljedeći problem je problem sa gradskom deponijom koja se nalazi, verovali ili ne, u naseljenom mjestu u Topoli. Odavde od nas, gde smo sada, nalazi se samo na kilometar vazdušnom linijom. Letos je deponija 2 mjeseca gorela, što će nažalost ostaviti posljedice, posebno po zdravlje ljudi, i to ćemo vidjeti narednim godinama. Topola je, osim Poplencu, poznata po brojnim vinarijama i po prelepim selima, što znači da Topola i ovaj kraj ima veliku perspektivu za razvoj turizma. Međutim, taj turistički kapacitet nije dovoljno iskorišten. Hvala puno, Dragani, i hvala svima vama koji ste došli večeras da osnujemo odbor Stranke Slobode i Pravde i zvanično u Topoli. Lep je ovo posao i velika je ovo čast za nas. Doći u Topolu, u mesto od ogromnog značaja za naš narod. Mesto i simbolike, i snage duhovnosti, i slobode koja se ovde i rađala i koja se ovde pobedonosno donosila. Mi smo počastvovani što možemo da kažemo da smo opoziciona stranka, u ovom trenutku druga stranka po snazi u Republici Srbiji koja otvara svoj odbor baš u Topoli. I hvala vam svima koji ste došli ovde i večeras i hvala svima koji nas podržavate u našoj borbi i našem radu i znam da će se još više umnožiti broj naših članova i ljudi koji su baš u Stranci Slobode i Pravde prepoznali onu snagu promena celog sistema, prepoznali snagu dolaska pravde i slobode u Srbiju, iskorenjivanja korupcije, mafijaškog režima, tlačenja ovog naroda i opšte krađe koju sprovodi Srpska napredna stranka. I zato i kažem hvala vam još jednom i neka je srećna sloboda koja i večeras kreće iz naše Topole. Ono što svakako hoću da dodam, čuli ste i od Dragane, a čućete i od Dragana Đilasa, našeg predsednika, šta nas čeka narednih dana. Mi ćemo svi zajedno kao opozicija doneti odluku da li uopšte izlazimo na izbore koji nas čekaju u aprilu mesecu i ako izlazimo na izbore, kako ćemo na te izbore izaći i koliko ćemo uspeti svi da se okupimo u toj borbi kao nas očekuje, kao i o zajedničkim kandidatima i tako dalje. Ali jedna stvar je sigurna. Ta Srbija danas i ta Srbija u aprilu su mnogo različite od onoga što je bilo pre godinu, dve, tri dana. Zato što je narod počeo da vidi i koliko pljačkaju, i koliko kradu, i koliko pritiskaju, lažu, ucenjuju ljude na svakom koraku. Narod je počeo da vidi da nema posla i kada imaju posla koliko su male plate, koliko su male penzije. Ljudi su počeli da vide da se bogate samo ljudi iz njihovog uskog kruga.
i da njima sve bolje dok je vašoj deci sve gore. I narod je počeo da vidi da im je dosta da svoju decu prate u inostranstvo ili u Beograd i da ih retko viđaju i da se gase i sela i gradovi i opštine po Srbiji. Nažalost, i Topola je mesto koje ima vrlo loše podatke i po broju ljudi koji se iseljavaju, ali nažalost imate i 20% niže plate od republičkog proseka. Ovo je kraj koji je ne samo bogat istorijom i tradicijom i kulturom, već je grad koji je bogat i vinogradima i mnogim stvarima po kojoj se i Topola i opevala. I zato ću ja na kraju ovog obraćanja da kažem. Donose nam velike promene i dolaze nam velike pobede pred nama. Ono što moramo uraditi je da građanima ponudimo drugačiji i bolji život, da temeljno promenimo sistem, da nikada ni na koji način ne zaličimo na naprednjake na bilo kom nivou i da oni koji to već sada osjećaju da će zaličiti na njih, neka se ne priključuju našoj borbi. Bićemo i bolji i drugačiji zato što ćemo biti jedan jedinstven narod, ne opozicija, narod, jedan pokret promena koji će doneti slobodu i pravdu u Srbiji. I zato će Topola i tome prednjačiti. Zato što Topola nikad nije trpela ni autokratu, ni diktatora, ni one koji im naređuju kako i šta da rade. I nije Topola zaslužila da bude siromašna opština u centru, u srcu Šumadije, u srcu Srbije. I nije zaslužila da bude opština u kojoj ljudi nemaju vode, ljudi moji, u 21. veku. Ovo je mesto sabornosti ovog naroda. Ovo je mesto sa kojeg nas i svako mesto koje bismo sad posetili opominje šta i kako moramo da uradimo. I znamo šta moramo da uradimo. I znamo da moramo biti složni. I znamo ono što je važnije, što nam kažu svi ljudi na svakom koraku u Srbiji, da dolazi promena i dolazi pobeda. I zato i neka Vučić zna i neka svi znaju odavde iz Topole, i time završavam, obraše se vinogradi naprednjaci. Hvala vam puno. Borko je rekao da donosimo odluku, donećemo zajedno sa ostalim partnerima. Ja sam veliki optimista ukoliko ta odluka bude pozitivna, ne samo da će u Beogradu doći do promena, nego u celoj Srbiji. Znam da mnogi pričaju samo važno se pobedi u Beogradu i tako dalje, to smo pričali malo prije u Rači. Jeste važno za Beograđane, kako znam kaže, važno je kao neki simbol, ali bez promjena nivou cele Srbije nema od toga ništa. Ja mislim da ako uspemo da se dogovorimo, napravimo jaku ponudu građanima, u vidu ljudi iz opozicije, iz stranaka, ali puno nestranačkih ličnosti, da ova vlast više neće moći da opstane, ona više ne zna se, evo danas vidim nešto privode, valjda ovu Hrkalovićku, sad čitamo, ovi, diktor policije ide na poligraf. Ovog tužuje ministra da ga zavrbovale strane sile. Ovog predsednika kao prisluškuje, u stvari on priča sa 26 ljudi koji imaju veze s kriminalom, čim ih je država zvanično poduci suda stavila na mere. To više niko živ ne zna šta se dešava u stvari i kako ovo se ošte više funkcioniše na bilo koji način. Sve što stranci kažu mi prihvatamo. Te hoćeš Rio Tinto, te hoćeš Kineze, Amerikan, mislim, apsolutno neverovatno šta se sve desilo i gde smo mi danas. I ja mislim, narod došao do ovde i da joj to će promeniti, da hoće napokon počnu dobro da živi. Od toga da mi kritikujemo njih, oni ljudi koji misle svojom glavom, oni već davno nisu za njih i od toga nema neke koristi. Ja mislim, suština da mi pokušamo ljude da ubedimo ono što iskreno verujemo, to je kako sutra možda se živi ova naša Srbija. I to je suština. A ja mislim možda dobro da se živi. Da mogu da porastu plate, da mogu da se ostaje bezbedno. Svako mesto kad čitamo podatke, procenjuje se da otišlo 10, 15, 20% ljudi iz ovog mesta, se smanjio broj stanovnika. Ljudi, ako se nastaje ovaj trend odlaska i koliko ljudi više umre nego što se rodi, sad je razlika zbog korona otišla na 60-70 hiljada, pre je bila 40-50, nažalost više umrlih. I ovi što nam odu, za 30 godina će nas biti ne duplo manje, nego više nego duplo manje. I onda na kraju će ostati prazna ta teritorija, neko drugi će popunjavati, mislim. Tako to ide.
Znači, oni moraju da imaju razlog da ostanu ovde. Ako nemaju taj razlog, svi će da odu, mislim. Možda ne mi u 50 i nešto, ali ovi mlađi, naša deca, na kraju će svi da odu. Šta? Izginuše toliki ljudi za slobodu ove zemlje, na kraju će zemlja da ostane pusta i prazna. To je jedna stvar protiv koja izmenja, druga stvar da prestanu podelu našem narodu. Mi se delimo od 40. godina, pa se delimo od 90. pa 2000. i dan danas smo u tim podelama. Ovi ljudi koji su na vlasti te podele namerno povećavaju, predsednik države jedne koja se zove na našu žalost Srbija, ljude koji su opozicija naziva kretenima javno u svom izlaganju. Ali ja nešto vas da pitam. A što nema vode ovde? Ja sam vidio, to mi piše, oni papiri. Nema vode, da. A što? Nema. Kako nema vode? Vodna mreža se ne održava jednostavno, ništa nisu radili godinama i to je to. Odakle dolazi voda? Iz rudnika. Evo ga čovek koji vodi vodu u šatoru. On može to da objasni. Mogu, ako je baš zanimljivo da to kaže. A ne, što nema vode, ne razumem. A kapacitet izvorišta je mali za potrošnju koja je potrebna. Pa recimo, znači kad dođe sušni period, kao što je ove godine, kapacitet je toliko mali da... A šta je rešenje? Širena je mreža. Se napravio kumulaj. A treba da se napravio može kumulacija na Grafjak. A kako? To je zajačena reka. A odakle se dovede voda? Ovdje smo rani bunari. Nema kešta, to je priča. Ovo je priča, to se oni pravdaju na to. U Nemačkoj naprave jezero, stave foliju ispod gde je propusta zemlja i naprave akumulaciju. Znači, gore voda postoji, nema akumulacije da se akumulacije. Oni, daleko. Kada 15 km od rudnika, planina, tu su izvorišta. Ima još neko izvorište. Ima, Jaroslav Čarni radio još 90 godina, neni bunari su vrlo jedni. Bušotine, bunare koji presušte kad je tuča, nema dovoljno izaštosti i onda je to problem. Oni to rade kad počne restrikcija vode. Azbest, azbestne cevi i radioaktivne. Da, još uvijek sazne. Ali nije ni to pravi rastor od 46-7%, mnogo manje rastor realan, jer ovde je jedna vlast specifična koja kupuje glasove. Da, ko znaš je to, vi ste krenuli da. Kod nas je velike usluge vlasti i onda se pojedinci priključuju na divljanja. I zalivaju voće i voće. I sve se to vodi kao rastor. 46% zvanično se predstavlja na izveštenu skupštinu da je rastor vode. Svaka čast. Još malo pa preko 50. Preko 50, zato i... A ovde je inače specifično javno komunalno preduzeće koje nije sposobno čak ni parkiranje da naplaćuje, niti bilo šta, ovde su uvedene neke privatna javna partnerstva, koja su inače baš u pravom, bukvalnom smislu, privatna našeg vlade. Kažem nešto iskreno, moje iskustvo govori da privatna javna partnerstva u Srbiji je 99% samo ime za korupciju. Da se to samo izmisli da bi privatnik dobio, a ono što je javno gubio. I vraćao nazad. Pazite, ovde... To je iskustvo moje u Srbiji. Ovde je kod nas komunalno proglašeno da nije sposobno ni parkiranje da naplaćuje i onda je dato privatnoj firmi da naplaćuje parking. I je li ide dobro sa to? Odlično. Pa kako možda očekujemo da je to komunalno isto sposobno da iznosi smeće? Da, to što vi kažete, šta će tebi privatni park da plaćuje park? Samo to mi objasni. I da iznosi smeće. I smeće ne možete sami. I smeće iznosi privatno. Tiče stranke, što imaju stranke Slobode i pravde, kod nas postoji jedno pravilo koje će važiti sutra i ovdje. Svaki odbor je samostalan da donosi odluku sa kim će sutra na lokalne izbore, neće na lokalne izbore, sa kim će biti vlast, sa kim neće biti vlast. To važi za sve odbore u Srbiji. Zato što ljudi koji žive negde znaju mnogo bolje kako je tu situacija i ko su ljudi nego što znamo mi iz Beograda. Ja sam čovjek koji iskreno veruje u decentralizaciju Srbije. I mislim da je to jedno suštinski stvar. Ne samo nadležnosti prebacimo, nego malo i par. Jer džabe ti nadležnost ako nemaš pare, nemaš pare da sprovedeš. A tu si upada u jednu zamku. On je tamo postavljen ministar i on bi teo da se što više pita. Mislim, ali mora prvi sistem. Ja sam ovde... Poznam svima ovde, inače poznam po nadimku Žikin. Pripadnik sam jedne grupe građana ovde lokalne, koja ima svoju istoriju od 5 godina i vrlo burnu političku
aktivnost u ovih 5 godina i dobro bi mogli i vi političari odnosno iz vrha, kako bi to ovdje kažemo, da naučite na situaciji u Topoli, šta se zbilo u posljednjih godinu dana. Prijatelju, kod vas da povata neko šta se zbiva, ne može niko živ da shvati. Ja čitam i nikad mi nije jasno. Kad se svi poznajemo i znamo, onda nije ni čudo što kad sam vidio, izvini što te prekidam, kad sam vidio onog iz 1 od 5 miliona koji su onda ušli u vlast sa SNS-om, pa to što se dešava u Topoli, pa to kakav na reality, kakve zadruge kod vas, je to uživo sve. Izvinjam se, prekinuo sam vas. Nema sporta, ništa. Vučić je dobio vlast i Srpska napredna stranka samo na jednoj propagandi, a to je privatizacija, kriminal u privatizaciji, prodaj preduzeća i svega toga. 9 godina. I na obećanju da će preispitati tu privatizaciju, i donijeti zakon o poreklu imovine, i znamo šta je od toga svega bilo, nasuprot svemu tome, niti zakon o poreklu imovine, niti preispitivanje privatizacije, već legalizacija celokupne te privatizacije i prodaja onog preostalog državnog kapitala i to strancima, ono što ste malo prepomenuli, što nikada više nijednim zakonom o poreklu imovine neće moći ni da se vrati. Da je donet taj zakon, možda bi ona preduzeća koja su privatizovane na u vreme dosovske vlasti, možda bi nekad bila vraćena državi, možda bi nekad bila oduzeta tim lokalnim, državnim, našim tajkunima koji su to kupovali. Pa imam pitanje, svi pred izbore i svi obećavaju. U kampanjama obećavaju nekakav program, nekakve promjene. Kad će na političkoj sceni Srbije da se pojavi neka stranka koja će imati napisan program konkretno i da izađe pred građane i da kaže evo, na prvoj sednici Skupštine će biti usvojen ovaj zakon gdje će građani moći da pročitaju šta to očekuje njih u određenim zakonima koji moraju u mnogome da se menjaju, naravno da bi se došlo od tih sistemskih promjena koje svi obećavaju pred izbore, posle izbora, svi zaboravaju. Znači, nijedna stranka suština je u tome. Nema napisano nijedan zakon koji će preći. A niste pravo. Čekaj, vidite, to ono što ste malo prepričali za medije. Mnogo važnije, mnogo je veći problem što vi nemate informaciju nego što ovi ljudi veruju onome tamo što se priča, pošto vi niste očigledno na toj strani podržavate ovu vlast. Ova stranka je napisala zakon o poreklu imovine i predstavila ga u javnosti, ali to nikome nije interesantno. Ova stranka je napisala zakon o specijalnom tužiocu za borbu protiv korupcije javnih funkcionera, prepisali smo rumunski zakon da ona žena stavila 2000 političara, pokrenula postupke, pobegao premijer u Srbiju, gde bi inače pobegao kod nas, beže svi lopovi, dobio azil onaj, kako se zove? Gica. Znači, i to smo napisali. Napisali smo i zakon o lustraciji, ali nismo ga predstavili javnosti, pošto je taj zakon uvijek vrlo osjetljiv i ljudi na vrlo specifičan način mora to da se reši. Rekli smo da ćemo u 6 mjeseci da povećamo plate lekarima, da početna neće biti ispod 1000 evra, da jedan nastavnik neće imati ispod 700 evra, da nijedna medicinska sestra neće imati ispod 600, ako sam pogrešio neki broj, izvinite, ja više ne mogu da... Ali su to neke stvari. Sve smo to napisali. I 4 ljudi koji vode ovu stranku, to su Marinika, Borko, Dejan Bulatović, ja smo javno potpisali, ako za 6 mjeseci to ne uradimo, kad dođemo na vlast, mi ćemo se povući iz politike.